Hoćete li da primite vakcinu? Prijavio sam se za vakcinu, još čekam da me pozovu. Koju ćete vakcinu? Jedva čekam kinesku. Najviše verujem Kinezima. Neću. Zbog čega? Pa onako, nisam siguran još u nju. No. Da li ćete primiti vakcinu? A zbog čega nećete primiti? Nećemo. Ne verujete vakcinu? Ne. Hvala vam, a vi? Ne. Zbog čega? Tako što ne prim, ne vjerujemo, to je propas. Pa nemam pojma. Kad bude jedno 5 miliona, možda 5 miliona prvi hoću. Ali pa dobro, sve zavisi, Allahova volja. Samo je Allahova volja, drugo ništa. Sve ovo, Allahova volja. Znači trenutno nećete? Pa trenutno ne sam. Nema nikakve garancije, nema ništa. Šta ja znam, znaš, Lijepo je da se primi vakcina, ali nema niko, ne garantuje, ni ovi što daju, ni niko ne garantuje za tu vakcinu. Ne to da me sra, nego niko ne garantuje, makar ima, ajde, zagarantirano je ovo, no, a do sad je 2 miliona primilo, što je izvanredno možda. Ne. Zbog čega? Neću primiti vakcinu, ako ne bude morao jedin. Neću primiti. Neću. Zbog čega? Pa zato što nam vakcine nisu pouzdane. Zato što ima jako puno tih vakcina koje su danas na tržištu, tako da, mislim, ne uliva nam to neko povjerenje da ćemo, da su proverene što tiče, da bi sutradan pomogli našem imunitetu, tako da... A plašite li se koronavirusa? Pa, ne baš, ne baš. Tako da ne bi primio. Nećemo, nećemo. Zbog čega? Ne znam. Jel vas strah od vakcine, ne verujete vakcini? Ne verujemo o vakcini. Evo vidite njega, on zna... Ja verujem, ali neću još malo da je primim. A koju ćete primiti vakcinu? Pa neću još malo, mislim, vjerovatno kinesku ili nešto. A zbog čega nećete sad, nego čekate? Pa nisam još ugrožen. Nisam ugrožen i to je to. Mislim, tako smatram da nije da... Nema potrebe da je primim još.